to mračno vreme koje nije tako daleko iza nas sada deluje kao nekakav san. Što si ti, štinki svetac? Velen, da ste možda zarasni. Jel ti vidiš u što si se pretvorio, čovječe? Brukaš i mene i sebe. Mene su učili da su tebe izmislili. Samo da prost narod držiš u neznanju. Mi smo normalni ljudi, Nado. Šta vi ovo radiš?